A Kikinđani se uveliko pripremaju za sezonu novogodišnjih i božićnih praznika, tako da deca, kao što smo rekli, uveliko pišu pisma Deda Mrazu koje mogu da ubace u čuvenu sada već kutiju želja. A do kada je kutija želja dostupna malim Kikinđanima i kada će Deda Mraz krenuti da ispunjava njihove želje, čućemo od naše Lidije Vučković. Lidija, reci nam tačno, imam vremena ja da stignem do Kikinde, gde se nalazi kutija želja? Marina, evo, tačno za tebe, ispred gradske kuće u Kikindi, nalazi se kutija želja. Doneo je Deda Mraz u subotu, mi smo bili tu, vidjet ćete uskoro kako je to izgledalo i čućete od naše sagovornice. Sve informacije dobit ćete, evo, odmah. Marina, moram samo da te možda malo razočaram, Deda Mraz u Kikindi ispunjava želje deci do 10 godina, ali eto, možda će zbog tebe napraviti izuzetak, čućemo nešto kasnije, a sada da se posvetimo malo. Ali Kikinđanima sa nama je Marijana Mirko iz turističke organizacije Kikinde. Dobro jutro, Marijana. Evo, mi smo rekli, u subotu je Deda Mraz doneo kutiju želja. Kako je to izgledalo u Kikindi i šta je ono što mali Kikinđani treba posebno da znaju kada je ova akcija u pitanju? Evo, kao što ste već rekli, Deda Mraz je došao i čarolija novogodišnjih praznika je nekako u Kikindi već počelo. To je tradicionalno od 2013. godine. Dočekamo Deda Mraza koji u ovoj čarobnoj, mi kažemo, kućici koja se postavlja krajem novembra meseca, postavlja se kutija, a to je kutija želja. Namenjena svim mališanima od 1 do 10 godine života koji pišu pisma Deda Mrazu. Znači, ono ko nije još verovao u Deda Mraza, sada sigurno veruje u Kikindi, potrebno je samo da napišu svoju želju i Deda Mraz će zajedno sa svojim pomoćnicima, vilenjacima, doći na kućni prag i doneti ono željeno, ono što svako dete želi, a to je paketić od srca. Ovo jeste manifestacija, odnosno akcija koja je namenjena mališanima, ali i starijima koji, ja uvijek kažem, neka razmena emocije. Kad vi vidite tu radost na dečijem licu, naprosto je jedno obostrano zadovoljstvo i to je neki dobar put da ovako ova akciju nastavimo još dalje i dalje. Prošle godine je stiglo preko 5.500 pisama, podeljeno je preko 6.000 paketića, jer u jednom pismu, znate kako ima brat, sestra i tako, pa brat piše za svoju sestru ili brata pismo. Tako da vilenjaci su već počeli da čitaju pisma. Kao što smo već rekli, Deda Mraz je bio tu u subotu. Za ova 4 dana stiglo je oko 600 pisama. Vredno se radi i jednostavno ovo jeste jedna velika radost za sve naše Kikinđane, odnosno ne samo decu grada, nego i svih okolnih sela. Da, kada deca mogu da očekuju Deda Mraza? Evo, mi znamo da oni do 10. decembra šalju pisma. Do 12. decembra. Do 12. decembra ova kutija, želja čarobna kutija, će biti postavljena ispred gradske uprave, a Deda Mraz vredno radi, čita želje, ispunjava želje. Želje su zaista različite. Postoje od onih standardnih lutkice automobilčića do jednih zaista neobičnih želja. Prošle godine smo imali želju mališana koji je tražio kokošku. Sada smo čuli Deda Mraza da jedan mališan traži kuče. Tako da Deda Mraza zaista se trudi da ispuni svaku želju i što je interesantno da on lično ode i preda mališanu poklon. Šta još to očekuje Kikinđane? Sad ne samo one najmlađe, već i sve ostale generacije sugrađana kada je decembar mesec, kada je to praznično vreme u pitanju. Pa mi se uvek trudimo da napravimo čaroliju na ovom našem kikinskom trgu. Od 22. decembra do 31. će biti postavljene kućice gde će naši izlagači izložiti svoje proizvode, gde će stariji moći da kupe nešto da obraduju svoje najmilije, a još i razmišljamo naravno o dečijoj nove godini koja je već tradicionalno na ovom kikinskom trgu, tako da u podne dočekamo
Deda Mraza, koji je vredno radio sa svojim vilenjacima, gde se podelili svi paketići, jer se uvek trudi da do 31. obraduje svakog mališana koji piše pismo i da jednostavno ta čarolija da ispratimo staru i da dočekamo neku novu našu godinu sa puno sreće i da što više i više pisama ima i to je tradicija koja usrećuje sve nas u ovom gradu. Hvala mnogo manje. Eto, kao što ste čuli, sovembar nam se završava, ali eto, radosno dočekujemo decembar ovde u Kikindi. Sve je spremno za novogodišnju čaroliju. Mališani, eto, kao što ste takođe čuli, veoma su vredni, 600 pisama za svega 3 dana, tako da verujemo i da su želje i očekivanja velike. Nadamo se da će sve biti ispunjeno, a mi sa pričom o kutiji želja završavamo naše druženje za ovo jutro i šaljemo veliki pozdrav od dežurne ekipe sa kišovitog severnog Banata. Izvinjavam se. Ništa. Duva vetar, em što pada kišem, duva vetar, tako da kišoviti... Duva vetar, da, jeste. Da.